Vitiligo sam prestala da gledam kao problem. Vitiligo se kod mene pojavio pre 8 godina, odnosno 2010. godine kada sam trebala da krenem u srednju školu. Vitiligo kod ljudi uopšte nije isti. Nekome je drugačije čak i boje, nekome se zadrži na jednom mestu, nekome se proširi na cijelo telo, kao što je počelo meni trenutno da se dešava. Bilo je ružnih komentara, ali kada sam bila mlađa dosta, na plaži, to mi se uvek dešavalo, pošto sam gorela užasno na suncu, druga deca su mi prilazila i pitala šta je to. Ali nekako nisam se uvek obazirala na te ružne komentare, jer sam mnogo, mnogo više imala pozitivnih komentara na račun izgleda. Najviše volim kada mi neko kaže da sam hrabra, da sam jaka i da sam borbena. To su mi nekako lepši komentari nego lepa si, slatka si i tako dalje. Da li je na neki način vitiligo odredio tvoj izbor profesije, odnosno šminkanja? Pa s jedne strane je odredio moj izbor, a s druge strane nije, jer ja od kada sam bila mala, volela sam da se šminkam, volela sam sve što se tiče toga. Nije mi problem da izađem u javnosti tipa do prodavnice, ne znam, do ušća, da idem tako da se vidim s nekim drugaricama, ali kad treba da izađem negde na neku svečanost, nešto, moram da se našminkam jer pre svega obožavam da se šminkam. Vitiligo sam prestala da gledam kao problem. Dakle, gledam kao neku prednost koju ljudi dobiju. Stalno mi šalju poruke na Instagramu različite i devojčice i žene starije koji govore kako imaju kompleks od toga i kako kad su videle moj profil da totalno više nemaju kompleks od toga nego kao da će pokušati da gledaju, da se ugledaju na mene, što meni mnogo to znači. Kad već nema toliko dobar lek da se izleči, smatram da uopšte ni ne treba da pokušavaju da ga izleče, već da ga ni ne skrivaju, da ga ponosno nosi.